chicks and chicks. Fans of the hen house down on Foxer Farm. They've gained some height, now they've jigger flight. They're gonna slow those foxes down. Now it's bombs away, no getaway. And I'll let you almost every day. In the final flying fowls around. Kokošija noć. Nikada pre nisam bila počasni gost na zabavi. Mislim da će tamo biti momčića. Ne, ali bit će petlića, to mene zanima. Volela bih da me vas dve niste nagovorile na ovo. Ne treba da se opuštamo usred rata. Šta ako lisice shvate da nas nema? Ne brini, sestra Živka i ja smo postavile mamce pre nego što smo krenule. Zabave, fuj! Momci, duplo fuj! Bolje da se vratimo kući i planiramo bitku. Znaš šta, Simka, to je odlična ideja. Stvarno? Sigurno, mi ćemo biti odsutne pa te niko neće ometati. Sjajno ćeš se provesti, vidimo se. Pa, valjda neće škoditi. Ako spustim perije, zabavim se bar jedno večer. Čako te volim! Zaplešimo kongu! Zaplešimo kongu! Zdravo, momci! Kad malo bolje razmislim, bolje da planiramo bitku. Ne brinite, devojke, sigurna sam da će kasnije biti bolje, daj Bože. Ne, zaista. Gledanje boje dok se suši je vrlo interesantno. Znaš, ako pogledaš ovamo, vidjet ćeš... Izvinite. Je li ovo mesto zauzeto? Ne baš. Neću vam smetati da vam se pridružim. Zovem se George, starešina lokalne živine, a vi ste naravno šarmantna Simka, vođa odvrženih kokili i olomki. To sam ja. Na našoj farmi problem sa lisicama se da savladati, ali tako bih voleo da čujem nešto više o vašim legendarnim poduhvatima. Ima ih toliko mnogo, ne bih znala odakle da počnem. Počni iz početka. Ne žurim nigde. S druge strane, tam nije nijanse, otežava i raspoznavanje procesa sušenja. Bože mi je, hoćeš li me izviniti? Upravo sam se setila da moram malo da živnem. Ćao. Ej, izvini. O, Simo! Naravno da ću se udati za tebe. Probudi se, Živka, idemo kući. Zar ne treba prvo da potražimo Simku? Nema potrebe, ta uštavljena je sigurno odavno otišla, ona je pametna. Brzo kao vetar naredila sam spasi i Živki da se obruši iza njih u dvojnom obuhvatu. Ovako. Misliš ovako? Mislim da si shvatio. Ona nikad ne propušta planiranje bitke. Nije spavala u svom gnezdu. Ne. Da. Ne misliš valjda? Nikad. Nije valjda. Nemam blage veze. Ma nemam ni ja, ali znam da je u nekoj strašnoj opasnosti. O, ne mogu da verujem. Šta to radiš? Odlazi spaso. Zar ne vidiš da sam zauzeta sastankom o vojnim manevrima? Ma ne. Raspljuješ u borbi prsa u prsa. Potrebna si nam na farmi. Doći ću. Uskoro. O, izvini. Dobro, ja ću odjuriti i reći lisicama da malo sačekaju. Važi. Čuj, ako bude neke nevolje, nažvrljala sam plan odbrane na tabli. Osim toga, još uvijek ima to ne mamce, zar ne? Št!
Šta je bilo, Tošo? Plašiš se? Svako budala može da vidi da te spodobe nisu žive. Ovde piše, ako napadnu, treba da da opasamo nešto oko lisica. Je li film ili knjiga? Vi, momci, ste tako lakoverni. Ove kokoške su samo trik. Ne idu one... Obarati? Đorđe, ovo je bila divna zabava, ali spase u pravu. Treba sada da odletim kući. Oh, zaista, draga. Dužnost zove. Zar nećeš da vidiš kako se mi borimo sa našim lisicama pre nego što odeš? To može da bude zanimljivo. Strogo sa vojne tačke gledišta. Naravno. Oh, naravno. Dobro, zaboravi na snimku. Ovo je moj borbeni plan. U redu. Kokoške, lisice, lisice, kokoške. Napad, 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 napad. Možeš li još jednom da mi ponoviš? Hoće li neko skinuti ovo sa mene? Znaš šta? To jeste bio trik. Lisice, u napad! Opasnost, opasnost! Tadanje, opasnost, opasnost! Moj plan je veoma jednostavan. Zapravo, toliko jednostavan da ga samo idiot ne bi zapamtio. Zaboravila si ga, zar ne? Da. Lisice, puno njih i probile su prvu liniju odbrane. Ovo je samo otvorena livada, ne vidim nikakvu odbranu. Dozvoli mi da ti demonstriram, draga. Đorđe, ove lisice su veoma blizu. Zaista jesu. Neko bi mogao da pomisli da su nas čekale. Zar ne bi trebalo da izvedeš ono što obično radite kad se branite? Misliš, htjela bi da se pogodim sa njima? To bi bilo baš fino. Gospodo, čuli ste šta je dama rekla? Hajde da se pogodimo. Moj plan je... O, ne. Opet sam zaboravila. Stigli su do druge linije odbrane. A sad su kod treće. Moj plan... O, Bože, na vrhu mi je kljuna. Stigli su do četvrte linije odbrane. Lisice! Mislim da svi znamo da to ne bi bile dobre vesti. Nema problema, još uvijek nam ostaje peta linija odbrane. A šta je to? Ti drži ih podalje, Živka, a ja odoh po sinku. Pet. Osam. Šest, i to je konačna ponuda. Dogovoreno, mi vama vođu koki ili olomki, a za uzvrat vina se ostavite na miru sljedećih 6 mjeseci. Ti neverniče, ti okupatorsku miljanče. O, sve je dopušteno u ljubavi i ratu, draga moja. Ti žgepče. Bilo mi je zadovoljstvo da poslajem sa vama, a sada možda biste želeli da nam se pridružite na večeri. Hej! Hajdemo, Pepe, Ljugo, bal je završen i potrebna si svojim sestrama. Hajdemo. Pa, jesi li smislila lukavi plan borbe? Pa, pošto sam odmerila sve mogućnosti u svetlu naših ograničenih sredstava i zatim ih filtrirala kroz širok spektar strateških scenarija, mislim da bi trebalo da ih napadnemo. Samo da ih napadnemo? Mislim na napad, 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 napad! Ali to je bio moj plan. Ponekad su najbolji planovi veoma jednostavni. To je ona debela! Hvatajte je! Pogledajte! Iza vas! Garantujem da je to još jedan trik. Napad! Napad! Debela! Debela! Imam samo krupne kosti! O, ne! Lisice, fuj! Momci, duplo fuj! Okej!
Dao sam toj curi najbolje žito u klasu. Je li ona to cenila? Ne. Ne, ipak ima dovoljno koka u kokošinjcu, je li? Naprimjer ti, šta tako fina cica traži na ovakvom...